Imamo 1000. Zdravo ljudi. Danas mi je rođendan. Žena mi je pripremila tortu. A sad ću da vidim kakva je to torta. Nećeš se. Mamo. Pozme. A kako posle? Čekaj, sad su krenuli, treba da mi svećice donesi. Čekaj. A nema veze da vidi Ne, samo ne. na kameri tamo. Ljudi Ali vidi. si nestrpljiv toliko. Pa neću da duvam ništa. Neću da duvam svećice, samo da vidim. Ne vidim, ajde. Ajde. Evo sad idemo u pogon da vidimo. Ja se izvinjavam, malo mi je loš telefon. Sad on neće da... izvadio nas to. Kako ste mi danas, ljudi? Evo ljudi, ajde otvori. Vidite ljudi, šta mi je žena uzela za rođendan. Ne znam da vam se sviđa. Evo vidite, kako je ona lepa, je sočna, ima da pojedem sve ove jagode. Da pojedem sve. I šlag. I šlag, je. Hvala ženo. Pozdrav ljudi.